Gospodine ministre, da li je tačno da ste rekli Erdoganu da je nama Srbima životna greška što smo Evropu branili od Turaka i da sada, ukoliko on krene u neki takozvani pohod na Evropu, da ćemo se mi skloniti sa puta? Jesam, to sam mu rekao. Isto sa aspekta promišljanja onome šta je pametno, a šta ne, istina 6 vekova nakon toga. A to je konstatacija, nažalost, da oni narodi koji su pustili Turke da prođu, koji nisu bili samosvesni da brane svoju slobodu, da su oni u istorijskom smislu bolje prošli. I sada mi smo izginuli svi redom da branimo Evropu od Turaka, a ta Evropa je posle priznala Kosovo kao posledicu i posljedice etničkog čišćenja koje su Turci proizveli na Kosovu. Tako da ja sam se onda našalio, rekao sam, ako sad krenete ka Evropi, nećemo da vas zaustavljamo.